Hvala predsedavajući. Danas na dnevnom redu imamo pregršt planova u izradi ili promena nekih planova. Ja sam nedavno pitala sekretarijat koliko smo mi planova u prethodne 3 godine doneli i verovali ili ne, grad Beograd je doneo 65 urbanističkih planova. I neko bi rekao ovde se mnogo planira, super se planira, a zapravo kada pogledate ove planove vidite da je planiranje zaobišlo i gradsko veće i gradsku upravu, a i mnoge odbornike koji ovde sede. Na današnjem dnevnom redu tako imamo plan za Veliki Mokri Lug gde se planira izgradnja 740 stanova. Sada neko bi pomislio to jeste dobro, to ima smisla, bilo bi dobro da tu ima i nekih priuštivih stanova iz onog fonda u budžetu koji vam je svake godine sve manji i manji, ali u Velikom Mokrom Lugu toliko ima problema, toliko je život za stanovnike koji su tamo neuslovan, da ovih 740 stanova i vaša neplanska gradnja samo mogu da budu novi problemi za one koje tamo žive. U Velikom Mokrom Lugu neke linije gradskog prevoza ne idu zato što putevi nisu dobri. Kada krenete tim ulicama, putevi su toliko neregulisani da iz jedne ulice možete da završite u neki sokak ili u neku ulicu koja zapravo uopšte i nije ulica. Na sve to, u Velikom Mokrom Lugu imate školu Vladislav Petković Dis, gde ste prošle godine uveli grejanje na pelet, zimi se greje samo jedan sprat i zato je ta škola trenutno, đaci su izmešteni i škola mora da se rekonstruiše. Da ne pričamo o tome da u Velikom Mokrom Lugu postoji ogromni problem sa kanalizacijom i vodovodom, gde ste krenuli da radite kanalizaciju, pa ste onda probušili vodovodne cevi, pa ste se setili da bi možda posle 60 godina kad neko radi kanalizaciju u naselju koje je svakako preizgrađeno, bilo pametno možda uraditi i vodovod. I od svih prioriteta, od toga da recimo, na primer, građani Velikog Mokrog Luga imaju ulice kojima mogu da idu, imaju gradski prevoz koji mogu da se voze, vi ste rešili da tamo gradite 740 stanova. Svaki vaš plan gradnje do sada ste usvajali, povećavali spratnosti, dizali kapacitete, dok se život, kvalitet života u svakom naselju sa svakim vašim planom smanjivao. Zato što jedino što detaljno reguliše i gradska vlast, a nažalost i ova Skupština, jeste kako da krade novac od građana. Jedino što imamo su šeme kako da javni novac završi u privatnim džepovima, a za to dobijemo građanski standard Siniše Malog. Pa tako, apsolutno sam pristojna. Šta je nepristojno tačno? Šta je nepristojno? Šta je bilo nepristojno? Koga? Ja ne znam zašto ste se pronašli. Aha. Predsjedniče, upravo kršite Poslovnik. Ukoliko želite da odgovorite, ja sam apsolutno pristojna. Apsolutno sam pristojna. Ova sednica je bila jako pristojna dok vi niste došli za ovu govornicu. I to radite svaki put kada se javite za reč. Ja mislim pristojite malo. Džabe stisli je to duplo kod mene. Samo napred. Džabe stisli, možete izgledati drugo. Ajde pristojite se, nemoj davati takve paušalne kvalifikacije ljudima. Ajde budite pristojni. Jako ste pristojni radili da vi niste došli za govornicu. Ali vi nemate ništa drugo da kažete se toga. Ili to mora da kažete, ne znam. Moraš tako praviti sve, ne znam. Da. Hvala vam, predsedavajući. Ja mislim da sam ja za vas ikona pristojnosti, s obzirom da ukoliko želite ovako da mi odgovarate, a ne da kršite Poslovnik sa mesta predsedavajućeg, treba da izađete i da kažete. To što vas vređa, da ne samo ja, nego i građani Beograda vide da planskim dokumentima vi stvarate posao za neke firme, kao na primer Millennium Team, je to što vas vređa. Možete kasnije u diskusiji da na to odgovorite. A to, da li vi nešto smatrate pristojno ili nepristojno, je vaša paušalna stvar. Dalje, rekla sam da
imamo šeme gde se javni novac koristi za privatni interes. Dobijemo građevinski standard Siniše Malog, pa tako sada u Beogradu na vodi imate školu koja je svetlosnom brzinom opremljena za mesec dana, a da ta škola nema dozvolu za izvedene temelje. Znači, praktično se sagradilo nešto što nema nikakvu dozvolu, to je objekat u koji treba da idu deca, a ne samo da je problem što ste gradili bez dozvole, jer gradite i na železničkoj stanici Novi Beograd bez ikakve dozvole, gradite na mnogim mestima, legalizujete kroz EXPO i kroz zakone da gradite bez dozvola i bez standarda. Ne samo to, nego šta treba da kažu građani koji vide da u Beogradu na vodi se za mesec dana opremi škola, dok recimo osnovna škola Sveti Sava na Vračaru čeka na rekonstrukciju. Ta škola je godinama nebezbedna. Godinama je nebezbedna, roditeljima se ne daju prave informacije, oni ne znaju kada će biti raspisan tender, ne znaju kada će, svaki dan kada šalju decu u tu školu, ti roditelji imaju opravdani razlog da budu zabrinuti. Dalje, osim svega toga, osim što svakim urbanističkim planom vi pokušavate da iscedite i budžet grada Beograda, ali i normalan život u gradu Beogradu, vi sa druge strane možete jasno da vidite kako se ta politika vlasti gradila. Pa tako, dok za neke škole ima novca, dok za neka naselja ima novca, za druga naselja ga nema, ali imate bivšeg sekretarijata za ozakonjenje koji od 2014. do 2022. Pola miliona kvadrata legalizovao u Beogradu i zato je protiv njega podignuta optužnica. On je bio gradski sekretar od 2014. do 2022. Ta osoba je nekako sa platom sekretara za ozakonjivanje objekata uspela da plati jemstvo od 1.000.000 dinara i da izađe iz pritvora. Dok pod vašom vlašću i pod vašim šemama gde se uzima javni novac za privatne poslove, neko ima da plati jemstvo od 1.000.000 dinara, dotad neke građane u našim gradovima okovima vode na sahranu, vezuju ih za bolnički krevet, dok nekima za nadstrešnicu ide kućni pritvor. Hvala.